Franz Kafka, San. Jozef K. je sanjao. Bio je lep dan i K. je hteo u šetnju. Ali samo što je dvaput zakoračio, našao se na groblju. Staze su onda bile na vrlo veštački način i nepraktično izuvijane, ali on je u stavu nepokolebljivog lebdenja klizio po tim stazama kao po vodi bujici. Već izdaleka je uočio jednu nedavno zatrpanu humku, kraj koje se hteo zaustaviti. Ta humka je na njega delovala gotovo primamljivo, pa mu se činilo da neće moći da stigne do nje dovoljno brzo. Ali s vremena na vreme je jedva video humku. Zaklanjale su mu je zastave, čija platna su lepršala i velikom silinom udarala jedno o drugo. Zastavnici se nisu videli, ali se činilo da onda vlada veliko veselje. Dok mu je pogled još bio uperen u daljinu, iznenada je video tu istu humku pred sobom, pored staze, čak već gotovo iza sebe. Žurno je skočio u travu. Pošto je prilikom odskoka staza pod njegovim nogama i dalje jurila, on izgubi ravnotežu i pade na kolena pred samom humkom. Iza groba su stajala dva čoveka i između sebe u vazduhu držala nadgrobnu ploču. Samo što se pojavi K, oni zabiše ploču u zemlju, tako da je stajala kao uzidana. Odmah zatim iza grma izađe treći čovek i K s mesta vide da je to neki umetnik. Bio je odeven samo u pantalone i u loše zakopčanu košulju, a na glavi je nosio somotsku kapu. U ruci je držao običnu olovku, kojom je već pri dolasku crtao figure po vazduhu. Tu olovku je sad prineo vrhu ploče. Ploča je bila veoma visoka i nije mu bilo potrebno da se saginje, ali morao se nagnuti napred, jer ga je od ploče razdvajala humka, na koju nije želao da stane. Stajao je dakle na vrhovima prstiju i levom šakom se opirao o površinu ploče. Nekim naročito spretnim postupkom uspevao je da običnom olovkom proizvodi zlatna slova. Napisao je "Ovde počiva". Svako slovo izgledalo je čisto i lepo, duboko urezano i potpuno pozlaćeno. Kad je napisao te dve reči, osvrnuo se i pogledao prema K. Ovaj koji je žudno čekao da vidi kako će se natpis nastaviti, gotovo i nije obraćao pažnju na tog čoveka, nego je gledao samo u ploču. I zaista čovek opet prinese olovku da produži pisanje, ali nije mogao. Postojala je neka smetnja i on spusti olovku i opet se okrete prema K. Sad je i K pogledao umetnika i primetio da je ovaj veoma zbunjen, ali ne može reći šta je razlog tome. Sva njegova pređašnja živahnost beše iščezla. I K se usled toga zbuni. Izmenjivali su bespomoćne poglede. Posredi je bio neki ružan nesporazum koji ni jedan ni drugi nije umeo rešiti. U zao čas poče se glasiti i malo zvono sa grobljanske kapele. Ali umetnik zamlatara uzdignutom rukom i ono prestade. Za koji časak opet se začu, ovaj put sasvim tiho. I odmah se prekinuvši, bez posebne opomene, činilo se kao da samo želi ispitati svoj zvuk. K postade neutešan zbog položaja u kojem se našao umetnik, te se zaplaka. I tako je dugo grcao u šake što ih je prineo licu. Umetnik je sačekao dok se K nije smirio i onda je ipak, pošto nije video drugog izlaza, odlučio da nastavi pisanje. Prva mala crta koju je povukao predstavljala je za K pravo izbavljenje. Ali umetnik je to očigledno izveo s krajnjim protivljenjem. Ni pismo nije više bilo onako lepo, pre svega kao da je nedostajalo zlata. Crta se vukla bledo i nesigurno, samo što je slovo ispalo veoma krupno. Bilo je to slovo J i bilo je gotovo već završeno kad umetnik besno tresnu jednim stopalom po humci, tako da zemlja unaokolo polete uvis. Najzad ga je K razumeo. Nije više bilo vremena da ga moli za oproštaj.
Sa svih 10 prstiju počeo je da kopa zemlju, koja gotovo nije pružala otpor. Sve je, izgleda, bilo pripremljeno. Samo privida radi, odozgo je nabačen tanak sloj zemlje. Odmah pod njim otvorila se velika jama okomitih zidova, u koju je Ka, blagom strujom okrenut na leđa, potonuo. Ali dok je on dole još dizao glavu i dok ga je već primala neprobojna dubina, gore na ploči se naglo rascvetalo njegovo ime, okruženo ogromnim ukrasima. Ushićen tim prizorom, on se probudi.